Nemanja je čovek pre svega fudbala i ima izuzetno zdrave rezone što se tiče fudbala kao fudbala i on je i njegov projekat je bio da ponudite rešenje. I sad, vi kad se pojavite kao neki novi, oni vas odmah pokušaju da ponište, a gde si bio, šta si radio, diskusije neki otvori, uvek su ovi aktuelni koji dolaze to da rade, da bi za sistem bili odbrambeni mehanizam.